Ministarka Grujičić, ministarka zdravlja, najavila je novi zakon. Lekar opšte medicine u buduće će moći da otvori bolovanje pacijentu najduže 2 nedelje, a ne kao što je bio slučaj do sada 2 meseca. Kao što sam rekao, to je najavila resorna ministarka Danica Grujičić, a razlog je sprečavanje zloupotreba, pa će tako oni zaposleni koji otvore bolovanje posle 2 sedmice morati da idu pred komisiju kako bi produžili isto. Da li su te izmene opravdane? Gošće jutra su Jelena Jevtović ispred Unije poslodavaca Srbije i Radica Ilić, predsednica Sindikata medicinskih sestara i tehničara Srbije. Dobro jutro, dame, i hvala vam što ste izdvojile vreme da budete naši gosti. Ja pitamo i vas, dragi gledalci, da li pacijent treba da ide pred lekarsku komisiju nakon 2 nedelje bolovanja? Na ekranu možete da vidite odgovore na pitanja, na koji način da glasite. Naravno, jutro je prva.rs, dobro poznata adresa. I eto da prokomentarišemo, obeću pitati prvo vas, gospođo Jevtović. Dakle, rekla je da je privreda naročito imala velike primjedbe na mogućnost da neko bude na bolovanju 2 meseca bez provere komisije i da se uvek desi da ozdrave 58. dan bolovanja. Kako komentarišete ovaj uopšte i vidite ovaj predlog za izmenu zakona i na šta se tačno žale poslodavci najviše? Mi kao Unija poslodavaca Srbije godinama ukazujemo na tu pojavu, što bi se reklo, zloupotrebe bolovanja, i pozdravljamo nastojanje predlagača da kroz izmene i dopune se nekako ove zloupotrebe pokušavaju sprečiti. Mi smo na osnovu razgovora sa našim članovima dolazili do tih podataka da se desi kada su pogotovo i sezonski poslovi, predsezonski poslove, da veliki broj zaposlenih odlazi na bolovanje. Oni jednostavno su sumnjali u opravdanost i mi smo njih savjetovali kao udruženje poslodavaca da kroz svoje opšte akte urede načine kontrole, pošto im sam zakon dozvoljava kako mogu da provere da li je neko opravdano odsutan ili neopravdano. Sad sa ove medicinske strane ne bih mogla da komentarišem, jer pretpostavljam da će u zavisnosti od dijagnoze svakako biti mogućnost da neko bude duže na bolovanju od ove 2 nedelje koliko je najavljeno. A koji je procenat ljudi koji koriste 2 meseca bolovanje? Pa procentualno ne znam, ali mi smo prošle godine došli do podataka da je recimo nekih između 30 i 40 hiljada ljudi neopravdano koristilo bolovanje. Znači sad koliki je procenat od njih 2 meseca, to stvarno nemam. A kako se ustanovi to? Dakle, uređena je kontrola? Da, tako što poslodavac podnese zahtev nadležnoj zdravstvenoj ustanovi da se izvrši kontrola i onda dom zdravlja kontroliše, pardon. Onda lekara opšte prakse, komisija prvostepena, drugostepena, sad to su procedure, sad ne znam, mislim, pričat ćemo kasnije o njim. Naravno, o svemu tome, gospođo Ilić, kako vi komentarišete ovaj predlog izmene zakona? Da li je opravdan? Dobro jutro i hvala na pozivu. Pa evo, da počnemo tako što je nama pod jedan sporno da Ministarstvo zdravlja pokreće ovu inicijativu i dovodimo u sumnju činjenicu da mi ne verujemo lekarima koji otvaraju bolovanje. Dakle, ako je to tako, mi se onda vraćamo u antičko doba i kao Spartanci, kad se dete rodi sa nekim problemom, bacimo ga, ubijemo ga, ili ti u situaciji danas u Srbiji kad se čovjek razboli da ga odmah ubijemo. Naravno da niko neće otvoriti bolovanje kad ga zaboli uvo. Svi smo svesni da su danas, da je epidemija teških bolesti. I ja ne znam da li je neko izvukao podatke, ali bi bilo korisno da se vidi da su to bolovanja u ogromnom procentu zbog teških bolesti. Kad kažemo teških, to su tumori, karcinomi, to su ljudi. Na kraju krajeva, kako ćemo, ajde sad ja ne znam koliko vremena imamo, kako ćemo mi iskontrolisati kada neko ima duševni bol zbog pritiska raznih poslodavaca, kao što recimo to rade u ovim realnim sektorima, pa maltretiraju zaposlene tako što rade preko fonda sati. I ako čovek zbog tih problema zdravstvenih ode na bolovanje, koja je to komisija koja će to kontrolisati? Da li bi moglo to da se iskontroliše? To je ono što smo i pričali, sagorevanje na poslu, burnout, tako zvani. Pa da vam kažem, ukoliko ovo prođe, ovo je po meni samo ideja i mi ćemo tražiti saveznike da se ovome usprotivimo. Poslodavci pokušavaju godinama unazad da ovo nametnu kao ultimativnu temu, a mi pokušavamo kao sindikati da kažemo
da su radnici više nego ikada eksploatisani i da više nego ikada bolesni odlaze na posao. Koja je efikasnost takvog rada? Ako znamo da je bolovanje 65%, kome je to? Koja činjenica govori u prilog tome da neko ode na bolovanje iz hira? Evo, gospođo Jeftović, šta kažete na to? Zaista jeste da je, dakle, ako neko na bolovanju prima umanjenu platu zato što je na bolovanju. Da li mislite da će i pored toga zaista neko da tražite da koristi tu situaciju? Ja bih se ovde samo fokusirala na bolovanja koje nisu opravdana, a mi smo na osnovu istraživanja, na što ukazujemo, ponavljam, došli do informacije, dešavalo se da ljudi, da poslodavcima po 30% zaposlenih uzima bolovanje u isto vreme. Opet se vraćam na to kada počinju sezonski radovi i jednostavno mora se na tome stati na put. Ja ne pričam ovde ovo što je gospođa rekla. Mislim, ja sam svesna toga da, kao što sam i na početku rekla, ne mogu komentarisati taj medicinski deo i pretpostavljam da će se ovo ograničenje odnositi na neke lakše oblike, ajde, bolesti, da se tako izrazi. Kako je najavljeno, izuzeti će biti onkološki pacijenti, oni koji su imali neku operaciju, naročito kardiohiruške operacije, i poslednja informacija da se pomenulo da će biti izuzete trudnice takođe od ovoga. Tako da, mislim, kažem, što se tiče nas kao Unije poslodavaca, mi smo ukazivali na te zloupotrebe iz ovih razloga koje sam navela. Izvinjavam se što vas prekidam, rekli ste da imate podatke, da ste ustanovili da je puno ljudi koristilo tu situaciju. 30% ste rekli. Iz razgovora sa našim članovima i jednostavno mi smo preporučivali poslodavcima da opštim aktima svojim, znači pravilnikom o radu, urede način na koji će kontrolisati, u smislu da mogu da zaključu ugovor sa nekom određenom zdravstvenom ustanovom, pošto zakon sam omogućava poslodavcu, ako posumlja, na primjer sad moj poslodavac, da ja zloupotrebljam bolovanje, dajem mogućnost da me pošalje na kontrolni pregled u ustanovu sa kojom on ima zaključen ugovor. Dakle, te podatke ste dobili od poslodavca. Znači, to su podaci Unije poslodavaca. Jest. Gospođo Ilić, da li ste imali priliku i vi da se susretnete sa nečim? Evo, neke od ovih stvari zvuče zaista kao opravdane, da neko možda zaista može da iskoristi tu situaciju. Da vam kažem, ovde mi... Jel može da se spori da neko možda zaista zloupotrebi? Mi ovde spekulišemo sa vrlo jednim, na jednom klizavom terenu, dakle, zloupotreba bolovanja. Jel mi dovodimo u pitanje verodostojnost bolovanja ili dovodimo u pitanje zloupotrebu? To su potpuno dve kategorije različite. Dakle, kad se kaže zloupotreba bolovanja, to znači da neko uzme bolovanje, pa ode, pa umesto da radi kao novinar, radi kao prodaje kokice. Dakle, je li zloupotreba bolovanja ili je... Međutim, ne, ovde, ako mi dobro razumemo, obzirom da nismo videli ni nacrt izmene zakona, što nije takođe normalno, znate, izađe u štampu da će se desiti neka promena, zakon o zdravstvenoj zaštiti je za nas jako značajan. Dakle, ako postoje neke izmene, onda bi trebalo da znamo šta tačno tamo piše. I opet ponavljam, u ovom vremenu u kom mi danas živimo, sasvim sigurno tvrdim da onaj ko uzme bolovanje, on ga sigurno uzme zato što je bolestan i zato što mu je neophodno. A kako komentarišete, evo, što je gospođa Jeftović rekla, 30%? To je, znate, vama kažu poslodavci. Pa ne, najbolje bi bilo da i posle smrti čoveka on nastavi da radi nekoliko sati, pa da iskoristimo i to kao iskorišćeno, dobro iskorišćeno radno vreme nekog čoveka. Znači, kako je moguće da, zašto tu analizu ne uradi zvanična institucija? Da se izvinjamo što prekidam. I samo još ovo molim vas da kažem. Dakle, zašto ti poslodavci ne naprave svoje komisije? Vi se sećate i svi se zajedno sećamo, pre 30 godina svaka firma je imala svoju komisiju, pa izvolite, idite na teren pa vidite da vam radnik boluje ili zloupotrebljava, nego treba da promenite u zakonu, pa se onda to tiče i ljudi koji ne bi trebalo da se tiče. Dakle, zamislite danas jednu medicinsku sestru koja ima platu 60.000 i ode na bolovanje, jel joj je hir da ide na bolovanje? Ne, one odlaze zato što su bolesne. Ako to bude u zakonu, onda mi nećemo moći da zaštitimo ranjive kategorije. A ranjive su oni ljudi koji su stvarno bolesni. Rekli ste da imate podatke zvanične. Koji su zvanični podaci? Ministarstvo je u obrazloženju, koje je zvanično objavljeno kao i nacrt zakona, i zakon je trenutno u javnoj raspravi. Sad ću ja pročitati da ne bih nešto propustila.
navelo. Izabrani lekari utvrđivali su privremenu sprečenost za rad mimo utvrđenih preporuka u pogledu dužine trajanja u zavisnosti od dijagnoze, kao i bez odgovarajuće propratne dokumentacije u pogledu obavljenih dodatnih dijagnostičkih procedura i specijalističkih pregleda. Na taj način deo osiguranika je ostvarivao neopravdano pravo na naknadu zarade u dužem vremenskom periodu, odnosno u roku propisani 60 dana, čime su dodatno opterećena sredstva kako poslodavaca, tako i sredstava RFZO. Sada navode po godinama koliko je od strane RFZO na ime naknade za bolovanje izdvojeno. Znači, 2018. 13,627 miliona, 2023. 29,5 miliona. Znači, ovo su zvanični podaci koji su objavljeni na sajtu e-uprave, gde je i nacrt zakona i mogućnost da se komentariše. Nema, ne postoji. Ja sam ga videla sad, ne znam, možda. I recimo, od 2022. godine, od 2500 provera bolovanja, u 12% su utvrđene nepravilnosti. Znači, ja sad ovo čitam što je ministarstvo u obrazloženju iz kog razloga zakon menja. Jel nepravilnosti znači da su zloupotrebljavali? Neki od ovih razloga, znači da nije bila propratna dokumentacija, da nisu bili opravdani razlozi da neko toliko dugo bude na bolovanju, sad nisu tamo precizirali sve nepravilnosti koje mogu da budu, tako da ne bih sad da to navodim, osim ovog što sam rekla. A gospođa Ilić je u jednom momentu i rekla da li dolazi Dolazimo do toga da sumnjamo u rad lekara. Da li možda je to neki stav Unije poslodavaca i uopšte poslodavaca? Znate kako, poslodavcu je bitno da njegov zaposleni bude na poslu ukoliko je sposoban da radi, ukoliko ima zdravstveni problem, normalno je da će biti na bolovanju. Jer nijedan poslodavac nema produktivan zaposleni, svakako doprinosi bonitetu njegove firme. Znači, opet se vraćam na to. Mi smo predlagali poslodavcima da zaključu ugovore sa nekim zdravstvenim ustanovama provere. Ministarstvo zdravlja je nadležno za lekare, tako da, mislim, mi ne možemo sumnjati sada u pekara, jer nije pekar taj koji odlučuje da li će neko biti na bolovanju ili neće. I svakako je propisana i odgovornost i zaposlenog i tog lekara. Mislim, sad to sve zakon propisuje. A pomenuli ste vi produktivnost i gospođa Ilić je pomenula tokom izlaganja. Koliko često i da li poslodavci isplaćuju prekovremeni rad radnicima? Zavisi naravno od toga o kakvim poslodavcima pričamo. Ako pričamo o privatnom sektoru, 99% njih da, u državnom sektoru ne znam, to ne bih komentarisala, ali svakako zakon obavezuje poslodavca da isplati prekovremeni rad. Rekli ste 99% privatnika? Privatnika, da, prema informacijama kojima ja raspolažem. Znači, neko, na primjer, može da preraspodeli radno vreme pa da se ne tretira to kao prekovremeni rad. Ili ste mislili, bukvalno neko radi 8 sati, pa sad radi još duže nego što treba. Zna se šta je prekovremeni rad. Kako god da okrenemo, prekovremeni rad je prekovremeni. Rekli ste 99%. Onim podacima koje mi raspolažemo, da. I preći ćemo na anketu samo da li vaše iskustvo govore da su ovakvi podaci. Pa onda bi, da vam kažem, onda bi zakon trebalo selektivno da se usvoji i da se donosi za te poslodavce privatnike koji tako široke ruke plaćaju sve svoje obaveze. Mi ne delimo stav i sindikat se stara tehničara ima svoju analizu i ne samo vezano za zdravstvo, nego i malo šire. Dakle, ovaj zakon apsolutno ne bi smelo da se nađe ni na javnoj raspravi, niti u Skupštini, zato što on na najbrutalniji način diskriminiše ljude koje, opet ponavljam, su bolesni, koji rade i preko svojih mogućnosti i naravno da nikom ne pada na pamet da ode na bolovanje i da sa, opet kažem, zaradom koju ima i ovako ne može da preživi, a već da ode na bolovanje, to nema govora. I zbog čega bi postojala komisija koja na kraju krajeva kontroliše rad jednog lekara specijaliste i njegove i kompetencije i njegove procene? Mislimo da je to stvarno u 21. veku toliko zadirati u pravo zaposlenog, pa to je, kako da vam kažem. Zadržite misao, zamolit ću da zadržite misao da prvo samo pogledamo šta su građani rekli na ovu temu. Da li mislite nakon dve nedelje bolovanja treba da se ide na komisiju, a ne kao što je sada nakon dva meseca? Pa pravo da vam kažem, nisam baš razmišljao o tome, ali generalno pa mislim da možda posle dva meseca, možda ne bi trebalo posle dve nedelje, ipak je to neki mari period. To je neko moje mišljenje. Pravo kažem, zatipe ste me u 7 ujutru sa tim pitanjem, ali generalno možda posle dva meseca je bilo idealno.
video sa, pa mislim, nakon dva meseca, da. Nakon dve nedelje. Čega? Pa zato što ima mnogo zloupotrebe. Ljudi uzimaju bolovanje da se odmore ili da rade na njivama, tako da mislim da je okej. Okay. Posle dve nedelje, ne znam. Meni odgovori posle dve nedelje. Zbog čega? Pa, dovoljno je dve nedelje. Prije je bilo 15 dana samo, do mesec dana. I tako neko stane, što mijenjati ono što je dobro. Eto, čuli smo šta su građani rekli na ovu temu. Gospođo Jeftović, hteli ste nešto da dodate? Da, kad je pomenuta već diskriminacija, zaboravila sam da napomenem da smo mi uputili svoje primedbe u smislu da su ovim, što se tiče same naknade zarade za vreme bolovanja, diskriminisani preduzetnici, jer oni da bi imali pravo na naknadu, oni moraju da odjave svoju radnju. Sama činjenica da su oni obavezni da uplaćuju ove sredstva na ime zdravstvenog osiguranja, logika nalaže da imaju pravo i da ta sredstva koriste, i ovo rešenje bi posebno negativno uticalo na položaj majke preduzetnica, koje jednostavno da bi ostvarivale naknadu zarade moraju da, da odjave delatnost. Tako dobro, da to se, to je vezano za diskriminaciju. Što se tiče samog ovoga perioda od dve nedelje, eto, kao neko ko je u zdravstvenom sistemu, da li je taj period u većini slučajeva dovoljan da se neko izleči? Evo, ja ću samo jedan primjer da navedem. Evo samo jedan primjer. Ako mogu uopšte da se nazovu standardne bolesti ili nešto tako, što je najčešće. Evo samo jedan primjer, a tu nije pobrojan. Dakle, mi ovde pričamo o teškim bolestima, pričamo o operisanim ljudima. Šta da radi majka koja ima dete od 15 meseci? Jel vi mislite da stvarno je moguće da majka sa detetom od 15 meseci svakih dve nedelje odlazi u neke tamo prostorije, na neke komisije i produžava bolovanje? A svesni smo svi koliko novih bolesti ima, koliko je sve komplikovano. Dakle, ako se već ide na ovo da se udovolji privatnicima, da maksimalno iskoriste te svoje zaposlene, ajmo onda da pričamo o ljudima koji rade u zdravstvu, u prosveti, u kulturi, koji ne mogu da zloupotrebe svoja bolovanja i koji ne idu na bolovanje zato što su im zarade takve kakve jesu. I kad su bolesni i kad im je dete bolesno, oni se snalaze. Dakle, ovde, na primjer, nije pobrojana kategorija majke sa detetom od 15 meseci, detetom od dve godine. Ne može da ga odvede u vrtić, a neko će, znači, svake dve nedelje da je upućuje na neku komisiju, pa vi mislite da je to izvodljivo i da je to u redu? A, gospođo Jeftović, da li, eto, i vaše mišljenje na ovo što je gospođa Ilić rekla, a isto tako, šta ako sada dolaze, počnu radnici da dolaze i bolesni ili nedovoljno izlečeni ili i dalje roviti, što mi tako to kažemo, da li je to možda kontraproduktivno u ovoj situaciji? Pa znate kako mislim, ja sam malo pre rekla se u taj medicinski deo ne bih uplitala zato što nisam lekar, ali logika nalaže ako je neko stvarno bolestan da ne treba da ide na posao. A dobro, a koliko poslodavac gubi ako je neko na bolovanju? Pa znate kako, zavisi od toga koliko zaposlili. Ako je neko na bolovanju, njegov posao se preraspodeljuje na ostale kolege. Ukoliko je sad neko duže odsutan, nekad dođe do toga da je potrebno angažovati nekog novog za taj period. Ukoliko je više ljudi, što je problem, ovde nije problem ako je jedna osoba, dve osobe, ali ono malo prije što sam pomenula za vreme obavljanja tih sezonskih poslova, dešavalo se u pojedinim kompanijima da im 20-30% ljudi simptomatično u isto vreme odlaze na bolovanje i simptomatično se u isto vreme me vraćaju sa bolovanja. Ja razumem, gospođu, i sve, zato sam rekla, ne bih se petljala u taj medicinski deo. Opet sam i ja zaposlena da, kao što negde ste rekli, da. I logično je da niko normalan neće otići bolestan na posao, niti će jedan poslodavac rizikovati da taj bolestan zaposleni zarazi, da se tako kaže, stručno ostane. Da, razumem šta hoće. Hajde da vidimo šta su i gledalci rekli, to je kako su glasali, videli smo šta su jedni građani rekli. Dakle, da li podržavaju predlog da komisija mora da odobri svako bolovanje duže od dve nedelje? Ne, reklo 89%, da je reklo 11%. Pričat ćemo još o ovome. Hvala vam mnogo što ste danas bile gošći jutra. Hvala vam.